Evropsko prvenstvo Latino Ples. Da se ispravim za sve koliko sam pogrešila. Marina Čolović, plesačica, Milan Simić, Marko Stanisavljević, Milan plesač, a Marko Stanisavljević, pretpostavljam, jedan od odgovornih. Zapravo je to taj čitav tim koji je odgovoran za ovaj uspeh i jednu vrstu presedana koja se dogodila na Evropskom prvenstvu. Dobroveče. Hvala vam što ste tu. Kad se ovo sve dogodilo, Marko Bremenu? Ovo se dogodilo 8. maja. Tada je održano... Relativno skoro. Evropsko prvenstvo za latinoameričke formacije. 18 najboljih formacija iz Evrope takmičile se za titulu najboljeg. Mi smo upali u finale, među 6. Pa čestitam sada, ovako nisam bilo prilici da vas vidim sada, čestitam, stvarno veliki uspeh. I kažu da pored zaista svetskih sila, ako govorimo o plesu, a to su Litvanija i Rusija, dugo se nije desio jedan ovakav uspeh kada su srpski plesači u pitanju. Zapravo nije se desio nikad. Nikada do sada. Nije se desio nikad, nama je pošlo za rukom, sad mi kapiramo da je to s jedne strane i čast, s druge strane i odgovornost, znači to je nešto treba održati i taj nivo i taj dobar rezultat i nastaviti dalje, znači ovo je za nas... A kako se to tamo, Marina, izgleda u smislu? Sada vidimo više parova koji igra na istu muzičku temu i da li postoji određena, kada govorimo o plesačima, prosto koreografija koju morate da ispunite, a onda se upravo kroz taj pokret i način kako donesete istu stvar procenjuje ko je to najbolji, odnosno ko ulazi u finale. Da. U suštini 16 plesača igra na podijumu. Igra se 5 latino plesova. Svi imamo iste kostime. Igramo istu koreografiju i prosto moramo dosta da se spremimo. A šta vas to ono kao preporuči onda da budete najbolji? Pretpostavljam da svi rade vrlo na tehnici i na tačnosti, ali da ipak se onda donese u to, da je par donese neku boju, neku strast, nešto drugačije da bih mogao da se razlikuje od tih ostalih 16. Da, naravno. Pa, pre svega... neko obrazloženje žirija koje kasnije dobijete zbog čega ste vi? Ne dobijemo obrazloženje, ali u suštini se zna. Znači, ples je u pitanju, koliko smo plesno spremni, koliko smo kao tim spremni, moramo da budemo precizni i tačni, moramo da budemo na svojim pozicijama. I tu su i neki trikovi koji se rade, tako da sudije dosta i to gledaju. Ali ja mislim, konkretno smo mi na ples. Ne, postoji ovaj frka, mislim, neka prosto trema koja se dogodi pred ovako značajna takmičenja i kako se negde fokusiraš ili je to nešto prosto na što se spremaš tokom čitave godine, da se sve to zaboravi u trenutku i čak i taj odgovornost i da budeš fokusiran na partnerku i na neki krajnji uspeh, jel? A ne opet opterećen tim krajnjim uspehom. Trema sigurno da postoji, pogotovo što ovo je jedan mlad tim koji postoji svega 4-5 meseci. Koliko imate godine? Ja se izvinjavam, tebi ću pitati. Ja imam 21 godinu. Dobro. I ovo je jedan mlad tim koji takođe su tu sve ljudi koji su naših godina, ali u formatijskom plesu samom su jako malo. Tako što su u individualnim plesovima. I ovo je bilo jedan među njihovim prvim turnirima, pa ja kapiram da je tu bilo treme. Ja sam malo duže u svemu tome, nekih 6-7 godina, pa nisam imao tremu do finala. Do finala. Sad kad smo prvi put ušli u finale, onda naravno da je bilo i treme i očekivanja, prvi put se dešava. Kapiraš da ti ljudi drugačije gledaju. Bilo je tu milion fotografa sa svih plesnih i drugih časopisa i drugih televizija i onda su tako snimali, slikali, to je bilo ovako. Evo, sad smo imali priliku tu i da vidimo deo toga. Marko, kako to izgleda u procesu pripreme tebe kao trenera? Kada si ti prosto, jel može da se nauči kvalitetnom plesu samo u Beogradu ili mora da se ode malo u svet da bi se znanje nadogradilo? Kako to izgleda u tvom slučaju? Pa, kao i sve ostalo, mi imamo neku dobru bazu ovde, međutim imali smo i pomoć sa strane. Znači, dolazili su nam strani treneri i ne jedan put i tako neko zajedničkim snagama mi pokušamo da napravimo nešto će opet biti i autentično i originalno, a sa druge strane imaće dovoljno visok kvalitet da bude konkurentno i u nekim evropskim krugovima, ne samo evropskim, nego kasnije svetskim. Svetskim, tačno. I planiramo da nastavimo tim nekim putem. Ok, mi imamo i tu neku mladost, entuzijazam, talenat, mogućnosti, tamo gde nam treba stručna pomoć, ne mislimo da smo najpametniji, nije nam problem da je tražimo, tako da... Ovdje su u stvari u pozitivnom pravcu počeli da se menjaju, imali smo jednu generaciju muškaraca koji, ja sad pričam negde o noćnom životu Beograda, koji u jednom trenutku prosto muškarci nešto nisu plesali. A sada već imamo ljude i prosto večernji provod podrazumeva to da plešu koliko devojke, toliko i muškarci. Što je tebe opredelilo da kreneš da se baviš, zapravo da kreneš u plesnu
školu. Su to lepe devojčice, kako često biva, koje znaš da te tamo čekaju i neka lepa poznanstva ili nešto potpuno drugo? Pa ja sam još kao mlad pošao u Pa da, plesnu školu. čula sam, sad si mi rekao. U 4. razredu sam bio došla plesna škola kod nas i ja sam pao na to što sam rekla ti si mali talentovan. Dobro. Treba se baviti time i ja sam rekao, da, samo može. Dobro. I pošao sam na ples. Mnogi su pošli tada na ples, ali prosto jednostavno kao i svakom sportu najupornije dolaze do nekog vrha. Ne mogu reći da sam na vrhu, ali za naš nivo sam... Dobar sam. Dobar sam za naš nivo, u svakom slučaju. I prosto jednostavno ja sam ušao u taj ples i mene je to održalo. Nekom drugom sportu možda ne bi opštao. Da, često se dešava to da ono kao osnovne srednje škole, prosto se pojavi neka plesna škola koja je aktivna tu, na teritoriji gde nam se nalazi škola, pozovu nas i onda već krenemo kasnije malo i profesionalnije, čitamo priču da se bavimo. Kako je to izgledalo u tvom slučaju? Pa ljudi, u suštini koji su sada u plesu takmičarskom, su ljudi koji su počeli da se bave plesom dosta rano. Tako sam ja isto počela sa nekih 6 godina, recimo. To je naravno bilo takmičarskog tipa u smislu partner i partnerka, znači nisu postale formacije. Formacije su dosta nove kod nas. Recimo, to Milan je rekao, pošto postoje oko 6 godina. Tako da, eto, treniram dosta dugo i volim prosto ples i mislim da sam se pronašla tu dosta dobro. Verujem da jesi zaista jedan od najlepših načina da se iskaže i emocija, pritom da budeš i u dobroj formi, da to možeš da deliš i sa publikom, a i sa svojim partnerom. Ima li lepših načina nego zaplesati. Ne mora mnogo toga da se kaže.